Bojan Pavlović iz Kragujevca ima 20 godina, Dragan Stojković Bosanac moj mentor. Toma Zdravković, prva pesma, Ispod palme na obali mora. Tako se predstavlja ovaj momak iz Kragujevca, ovde je Bojanov. Rođeni brat. Rođeni brat. Koje? Hajde da čujemo šta radi tvoj brat. Ispod palme na obali mora rastaju se dvoje sa suzama. Već je zora počela da rudi, ona plače, on je nežno ljubi. Sreće nema, od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Ona plače, on je nežno ljubi, za njih dvoje više sreće nema. Sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Ovo ima neki izraz čudni, neki originalni čudni izraz. Neki, da, neku foru ima. Jel pevam pod, kod kuće to? Da, da, da. Ona plače, on je nežno ljubi. Za njih dvoje više sreće nema, od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena, da ostane samo uspomena. Jelena Kaleuša je dala za sada jedan glas, kandidatu broj 1, a sada Valentina Kuzmanović iz Kruševca, koji ima 18 godina, Timo Marije Šerifović, Aleksandra Kovač, Poljubi me, prva pesma, tu je Valentini tata, dobrodošli. A, znamo se od ranije. Da. Odavno više reči nisu potrebne, ti ideš, znam. Poljubi me, ko prvi put da ljubiš još nežnije, da zapamtim šta gubim, da mi ostane taj osjećaj. Ti ja zaustavljali vreme među zvezdama, ko da me nije bilo, ideš sad. Kad odeš znam, zaboravit ćeš malo moj nođima i daješ život moj u tvojim rukama, ko da me nije bilo. Ideš sam. Bravo! Bekuta, Snežana, Marija aplaudiraju. Đorđe pokazuje palcem da je to bilo dobro. I ja, Valentina zaradila tri glasa. Tata, srećen. Bravo, Valentina! Hvala, Valentina. Bila je to njena prva pesma. Sada ponovo Bojan Pavlović iz Kragujevca. Tradicional narodne muzike, Radiša Marković, Neznanka je u pitanju. Tako. Da li mu je to jedna od omiljenih pesama? Pa jedna, od najljepše. Aha. Da. Dobro, za sad ima jedan glas od Jelana, čekamo dalje.
Volim majko jednu ženu, niko ne zna tajnu tu. Ja nijednu drugu neću, srce želi samo nju. Ja nijednu drugu neću, srce želi samo nju. Lepa je ko san, ime joj ne znam. Ne mogu bez nje, bez neznake te. Lepa je ko san, ime joj ne znam. Ne mogu bez nje, bez neznake te. Dobro, kako ti deluje? A meni je super. Super, a? Ekstra. Ne boji se? A, ne. Ti imaš malo tremu isto, jel? Pa, pozitivno. Pozitivno? Da, da. Dobre. Zavele me oči njene, opio me divan glas. Sad srce se uzdah javi, kad joj vidim bitki stas. Ima foru ovaj dečko. Sad srce se uzdah javi, kad joj vidim bitki stas. Lepa je ko san, ime joj ne znam. Ne mogu bez nje, bez nestanke te. Super! Lepa je ko san, ime joj ne znam. Ne mogu bez nje, bez nestanke te. Ne mogu bez nje, bez nestanke te. Bravo, dečko! Odličan je ovaj mali! Ponovo Valentina Kuzmanović. Bar na kraju grada, namerno sam došla sama. Ulična se svetla pale, ko od šale. Usnedajem ti sad tvoj parfem i cigarete, misli lete. Hej, za srce se prsti lepe. Vozi, radio svira za nas, za nas. Pa me ljubi, ja čekam da upališ mrak, da upališ mrak. Da li čuješ, radio svira za nas, samo roke. Za nas, pa me ljubi, ja čekam da upališ mrak. Bravo, sine! Jelena Tomašević. Radio svira za nas, za nas. Pa me ljubi, ja čekam da upališ mrak, da upališ mrak. Samo pozi, radio svira za nas, za nas. Pa me ljubi, ja čekam da četiri. To si ti, to je Valentina Kuzmanović, kaži slobodno sama. Rizikujem da dobijem koronu. Rizikujem da dobijem koronu. Moram da je pozdravim i da je zagrlim ovog cara malu. Sve vam je jasno, dopunit ću informaciju da ima 18 godine da dolazi iz Kruševca i da ostaje u ovom takmičenju. Kako lepo kad neko lepo peva, bre. Pa to je, kad to je neko samo lepo za... sve. Da. Ali, kad neko lepo sve. Ali, to je samo za jedan glas zna, manje. Zna. Da, za samo jedan glas manje. Ima Bojan Pavlović iz Kragujevca, slični su vam i godine, rezultat je tu, tako da nemoj da to beshrabri, ova četiri glasa, ali neće? Neće, neće, naravno. Slušamo te u baražu, uživali smo. Hvala puno. Čućeš pohvale svakako i ti. Hvala vam. Možete sad na svoje mesto, pa idemo redom. Valentina, čestitka, zaista. Hvala. A što se tiče Bojana, isto je dobro bio, nema šta, dobar je u svom fahu bio, ali evo, ja ću da krenem ovog puta od Viki. Izvoli, Viki. Bojane, ti si mlad dečko, imaš 20 godina i u prvu pesmu koju si pevao o Tome Zdravkovića, pevao si je na neki svoj način, doneo si je drugačije nego što je to Toma snimio, tačnije 1979. godine. I ne moraju baš svi da pevaju tako kako je nekada bilo to...
te godine kada je to snimljeno ili kada je to urađeno. Ja podržavam mlade ljude koji žele da budu kreativni, koji žele da donesu nešto novo i zato si dobio moj glas, jer si bio jako dobar večeras. Hvala puno. Hvala puno. Nisam htela da ti zbog toga oduzmem glas ili da ne glasam za tebe, zato što si ti to uradio ipak na neki svoj način, a pesme Tome Zdravkovića možemo svrstati u evergreen muziku i u neke pesme koje su legendarne i koje ne bi trebalo menjati, kojih bi se trebalo držati stilski od početka do kraja, ali se meni dopalo kako si ti to uradio i ja sam tebi dala glas. Hvala. Druga je bila diskutabilna, ali dobro. Po mom ukusu. Što se tiče Valentine, Valentina, ja znam da Marija ima dosta dobrih kandidata, ali ti si ove godine, odnosno u ovoj sezoni, po mom mišljenju, možda jedan od njenih najboljih kandidata i ovo večeras je bilo majstralno. Hvala puno. To je moje mišljenje. George, izvoli. Kandidat broj jedan, daću Jeleni, jer je ona to meni, uprkos ovog pleksiklasa, mnogo lepše rekla, tako da ću to ostaviti njoj, ali ti si poseban. Ti si živi dokaz onoga što ona upravo sve vreme priča, da mogu da se pevaju te pesme koje su stare, a da te čovek pleni zato što ima to nešto. I tu bih stao, ostavit ću to da ona završi. E, a ovde sad ja uzimam banku. Sve ti je Bog dao, što se mene tiče. I energiju, i boju, i frazu, i sluh, i izgled. Znači, uprkos ovoj razdaljini koja ovde postoji, ti si meni bila fantastična. Prva pesma, zavisi, jer tako, ukusi su različiti. Možda čak bolje i od Aleksandre si otpevala, što se mene tiče. Pritom, ovo je live. Ovo nije snimak. Ja pričam o mom utisku, jer i Aleksandru i njenu sestru znam kad su se rodile. Mene si potpuno razoružala i ja mislim da si ti, evo, dozvolit ću sebi da kažem, sigurni finalista ovog takmičenja. Ti si nešto najbolje što je po meni bilo otpevano do sada u ovoj sezoni. I svaka ti čast. Hvala. Jelena, izvoli. Dobro večer, oboma. Dobro večer. Evo, počet ću od Bojana. Hvala ti, Đorđe, što si mi ga ustupio. Pa evo, ja sam po prvi put za 500 godina, koliko sedim ovde, meni barem deluje kao da je 500 godina, zapisala neka svoja razmišljanja na temu tebe. Prvo što sam napisala velikim slovima i bilo mi je jako simpatično to da je to što si ti pravi, to su oni, Bosanac zna te izraze, star mali, znaš, imaš 20 godina, ali se ponašaš kao da si 100 godina i na sceni i da imaš 100 godina života, iskustva, neverovatno si harizmatičan, siguran, imaš neverovatan stav dok pevaš, ja sam ti apsolutno verovala. Pevao si na sebi svojstven originalan način, što ja ne mogu da ne nagradim glasom, zato što nisi bio kopija nikoga. Kad se pevaju, na primjer, Tomine pesme ili te evergreen pesme, ljudi, pevači gledaju da kopiraju. Ti si bio svoj, savršeno si bio u tome plivao. Moram da ti kažem da imaš neku čudnu harizmu koja pleni i ja mislim da ćeš ti biti zvezda. Ne znam zašto, ali u tom faku, ne znam da li je ovo fako i ćeš ti negovati i dalje ova vrsta muzike i tako dalje, ali čini mi se šta god da budeš pevao, tako si neposredan i ti si onaj koji nema ovaj pleksi između sebe i publike, znaš. Kada pevači pevaju kroz, uglavnom ih posmatraju putem malih ekrana i postoji ta staklena barijera. A ti razbijaš tu barijeru i dopiraš do srca. To je jako, jako interesantno. Ja sam to osetila. Bravo. Kad je reč o Valentini, neverovatan talenat za samo 18 godina. I što je Đorđe rekao, stvarno, da li Bog ili mama i tata ili sudbina, sve ti je dato. Sviđa mi se i tvoj styling večeras, jako ti to dobro stoji. I tvoje ponašanje, tvoje pevanje, talenat. Jedna mala zamerka je to da ti sa tim raskošnim talentom možda treba da pevaš pesme sa malo više krvi. Sad ću da obrazložim. Fali mi, malo su mi ove, stavite bip, pesme
nekako bez m***e. Tako, uopšte, jedan takav pevač, čujem da možeš sve i svašta da otpevaš brutalno. Daj malo, nađite neke pesme da se malo naježim. Ove, ja volim i Aleksandru i Jelenu, ali više taj pop dosadno je. Daj malo, evo, na primjer, Marijine pesme, ima tu te krvi i te strasti, to mi fali samo. Ti možeš sve i ja mislim da si ti sigurni finalist. Hvala. Nema na čemu. Snežana. Bojana, ja mislim da je tebe petog glasa koštao prvi deo druge pesme. Bravo. Ali to će Ana reći bolje, jer ti ona nije dala glas. Što se mene tiče, samo to nije bilo dobro. Sve drugo je, baš ovako kako su ti kolege kazali, imaš tu harizmu, veruje ti se prilično, bez obzira što si mlad, prvu pesmu si lepo otpeo, sve je to okej, i mislim da ćeš u baražu ispraviti taj prvi deo, da malo bude uverljiviji, ubedljiviji i čistiji, što se intonacije tiče. A ti, devojčice, Valentina, ti si živi svedok, odnosno potvrda onoga što je kratko i jasno što se kaže za one kojima pevački nema mane. Ko zna, zna. Čestitam ti. Hvala puno. Ja sam baš želela da gledamo preglasavanje, ali kao što Snežana reče, druga pesma kod tebe, Bojane, nije bila baš. Da li si izgubio snagu dok si pevao prvu? Dopalo mi se što si u prvoj pesmi jurio tu Tominu emociju i veruj mi da si vrlo uspeo u tome. Stvarno si uspeo da uganjaš taj neki njegov izraz. To mi se dopalo. To mi je bilo najbitnije. E, veruj da meni se tako učinilo, da si to uspeo. Druga pesma, Tvoja krivica. Pesma je divna, ali je nisi kako treba. Dopalo mi se isto što si, kad je Valentina završila prvu pesmu, aplaudirao njoj. Ma super. I to je bilo jako lepo od tebe. Mi se družimo. Pa, pretpostavila sam da ste drugari. A za tebe, Valentina, stvarno sve reči hvale u svakom smislu večeras. Hvala vam puno. Što je dobro kad imamo ovakve kandidate. Da, kad se takmičimo ko će lepše da nahvali i ko će više da nahvali. Stvarno uživali smo večeras sa obom. Hvala vam. Hvala puno. Bosanac? Bosanac, čega se plašiš, toliko imaš i pleksi ovde, i ovo, i masku, šta ti je? Plaši se. Čega se plašiš toliko? Ajde malo te bosanske hrabrosti pokaži. Pa čovjek sa 100 godina mora se plašiti, staj tebi bre, Jelena. Ja sad tek treba da živim ovih 34, 50 godina, treba mi se sačuvati. A ovako, Bojane, ti, nevjerovatna je jedna stvar koja se ponavlja ovde sa svim kandidatima. Kad si dobar, svi reaguju pozitivno, iako ne znaju šta su pričali prošli put. Znaš, prema tome, sad si i lijep, i zgodan, i otmen. Prošli put si bio džiber, odvratan. Čekaj, sam ja to pričala. Volite, sam ja to govorila. Isti si bio koji sada. Još si bio mlađi za ovoliko. Znači, istina je da si prvu pjesmu otpjevao na svoj malo način sa manje dikcijskih promašaja koji su insistirani u originalu i ona jedna vođica koju si otpjevao, meni to malo je se smetalo, ali si čist bio i ubjedljiv. I ja ti čestitam. Druga ti je pjesma povukla strofa, ono što smo pričali, što sam ti 100 puta rekao, što je nisko, tiho. Nemoj na snagu, dobit će se snaga u refrenu, ali si bio odličan i ja stvarno sam zadovoljan sa tobom i ti imaš veliku šansu da ideš dalje ukoliko se drugčije ne ispostavi. Što se tiče ove curice, znaš šta, dušo moja, ti si odličan, odlična, perfektna. Hvala. Samo Mariji jedan prijedlog. Nemoj da pretjeraš, Marija, sa programom koji će biti
prezahtjevan, opusti je malo, neka i pjeva još bolje. Bravo. Hvala. Ja bih prvenstveno rekla za mog sugrađanina iz Kragujevca da je, da se čuje veliki napredak u odnosu na prethodni krug. To je broj jedan i stvarno si pevao lepo i komotno si možda i mogao da dobiješ i tu peticu, ali da je druga pesma bila problematična, jeste, ali ne sumnjam da će u baražu sve da bude okej. Okay. Sa druge strane, Valentina, sve što ti kažem kratko jednu stvar i moj kompletan utisak. Ja sve što radim u životu i u svom poslu i u svojoj karijeri, nebitno da li je to koncert, da li je to pesma, da li je to nastup, da, ja to radim da bi se moja porodica, moja majka, moj otac, ljudi koje voli, moji prijatelji ponosili sa mnom. A ti si uradila nevjerovatnu stvar večeras i učinila da se ja iskreno tobom ponosim i da se tako osjećam. Tako da beskreno ti na tome hvala. Idemo dalje, Jako. Hvala vama. Prelepa je završnica, zaista ništa nećemo dodati na ovo. Prenesite ovako lepu energiju na ostale kandidate i recite im da nije tako teško, lepo su raspoloženi. Hvala vam.